Da i novinar dobro preneo tvoje izjave. Intervju onako priču zapaljivo zvuči. Da u Srbiji tuku igrače. Da, između ostalo. Ne, nisam tako rekao. Rekao sam da pitao me neka moja iskustva ranije iz mog iskustva dok sam bio u Srbiji, dok sam igrao fudbal u Vojvodini. Onda sam rekao kako je bila teška situacija, kako, mislim, ono što svi znaju, mislim, kakva je bila situacija, mislim, mi smo išli karantine posle utakmice. Pitao me kakve su razlike, zašto srpski fudbaleri bolje igraju kad odu u inostranstvo i tako neke detalje me pitao, nije me pitao sad, ne znam, nije. Tako da ne znam stvarno kako se to. Tražiš sledeći put autorizaciju, dosta je zapaljivo zvučalo sve. Šta sam ja rekao, da su tukli? Da. Ne, nas nikad nisu šamarali. Ne, mene nikad nisu šamarali, tako da. Da su nekoga šamarali? Pa ne, ovde sam... Sigurno si pročito da jesu šamarali. Pa da, ali nisam tako rekao tamo. Da. Nisam sigurno tako rekao. Tako da, rekao sam da je teže mnogo igrati i da... Rekao sam nešto bio da je, mislim, mnogo teži pritisak i to, mislim, ovde kad se izgubi utakmica je stvarno jako teško, svi se baš, nekako, mislim, takav je možda i naš mentalitet, ali tamo, mislim, izgubi se utakmica, ništa, ide se dalje. Samo sam tako rekao u tom kontekstu da je radio. Sad obrnemo ovu priču o boljem igranju u inostranstvu, da kažemo, svi igrate dobro po klubovima, kako to da prenesete ovde? Ili šta smatraš da je problem, zašto ne igrate tako u reprezentaciji? Pa dobro, mislim da kad ovde se okupiš 5 do 10 dana se okupiš i sigurno u klubu si svaki dan se uigravaš, svaki dan pričaš. Mislim, ovde okupimo se jednom u mesec dana ili ne znam nije, u 3 meseca i sigurno da je teže, da treba nam više vremena i došao i novi selektor, treba da njegove stvari da nam uđu u glavu i sve to, njegove zamisli, tako da ima dosta stvari, tako da treba sigurno malo više vremena nego u klubu.